Pozdrav ljudi, dobrodošli u 20. lekciju JavaScript tutoriala. Danas ćemo da radimo o uslovima, odnosno takozvanim conditionals. Šta oni u stvari predstavljaju? Pa, ukoliko imamo neki uslov koji treba da se ispuni, treba da dobijemo očekivani output, odnosno rezultat, a ukoliko taj uslov nije tačan, treba opet da dobijemo neki rezultat. Ovde sam ja napravio jedan programčić, odnosno demonstraciju, da vam pokažem kako ti uslovi u stvari funkcionišu. Ovaj program izbacuje pozdravnu poruku u odnosu na konkretno vreme. Dakle, ukoliko je jutro, on će nam reći dobro jutro, ukoliko je dan, reći će dobar dan i na kraju je dobro večer. Pa hajde da vidimo kako to funkcioniše. Kaže dobro jutro, pošto je vreme u koje ja ovo snimam jutro, vidite 9:54, on nam kaže dobro jutro. Ajde da vidimo od čega se sastoji kod. Dakle, ovdje imamo jedno dugme i pozvali smo event onClick i pozivamo funkciju koju smo dali ime uslovi. Zatim imamo prazan paragraf, ovdje ćemo da smestimo rezultat koji ćemo dobiti, odnosno tu pozdravnu poruku. Zatim smo pozvali funkciju uslovi, pa onda kažemo u ovim vitičastim zagradama koji je to uslov. Ovdje smo jednu varijablu definisali koje smo dali ime pozdrav. U njoj nemamo ništa, takozvani empty string, jer ovdje treba da se smesti ta pozdravna poruka. Da li će to biti dobro jutro, dobar dan ili dobro večer. Zatim imamo jednu novu varijablu koju smo dali ime vreme i ona u stvari poziva tačno vreme i datum. Dakle, ovo je built-in funkcija u JavaScriptu u koje god doba vreme, odnosno u koje god doba dana i noći da je pozovete, ona će vam uvek tačno izbaciti datum i vreme. Pa onda imamo uslov koji pozivamo sa if, a u zagradi se nalazi uslov koji želimo da proverimo, pa kažemo ukoliko je uslov ovo vreme koje smo definisali ovde manje od 10, odnosno od 10 časova, izbaci mi rezultat dobro jutro. Znači ovaj pozdrav koji smo definisali ovde će da ispiše ovo ovde, dobro jutro. Zatim, sljedeći uslov, else if, vreme koje smo definisali ovde je manje od 18, odnosno od 18 časova, izbaci mi rezultat dobar dan. I posljednji uslov, else, znači kad se iscrpe ova dva uslova, posljednji uslov, ako se ispuni, ispiši mi poruku dobro večer. I na kraju, u dokumentu uzmi element pod ovim ID-em rezultat, unutar njega mi ispiši ovu varijablu pozdrav. I to bi bilo to.
Sad, strogo morate voditi računa o ovim vitičastim zagradama. Vidite ovde ova funkcija, pa uslov koji smo postavili ovde, gde počinje, gde se završava. A onda imamo poseban uslov za ovu if funkciju, vidite gde počinje, gde se završava, pa else if isto, ovde počinje, ovde se završava i na kraju poslednji uslov gde počinje, gde se završava. Ukoliko pobrkate sa ovim zagradama, odnosno pobrkate i mesta, program, odnosno ova funkcija neće funkcionisati. Eto, nadam se da vam je ova if-else funkcija sada jasna i vidjet ćete da je vrlo primenjiva u JavaScript programiranju. Svako dobro i pozdrav!